pozdravite tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta pogodite šta igramo. Dao sam vam dosta vremena, igramo Rocket League, tako da brzo iskrmite sa lajkom jer imam izazov za vas. A to je da brzo zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije u roku od 3 sekunde. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspjenik da piši gdje sam i na Rocket League svima ću ostaviti srce na komentaru. Nemojte zaboraviti da se u opisu nalaze najbrutalnije majice u shopu, tako da ko želi kupit i da bude najjači šniter i da bude najjači gamer, ne kupi majicu, nek se slika, nek me tagira na Instagramu i ako hoćete zapratiti me na Instagram, dobit ćete pozdrav u nekom od narednih videa. A sad idemo u video. Zašto tri boji, idemo igrati 2 na 2 da vidimo kako će to ispast na 2 na 2. Ajde legendo, znači ti sad kreni, a ja ću otići po bus. Jo, ovaj nije ni krenuo. Jao, idem na drugu, samo je pukni. Jao, ovo je bila lijepa, ali nažalost kacet je loš. Ne! Ne. Dobre, tu sam, na golu sam. Dobre, izbili smo ju. E, daj mi boost. Dobre. Ček, daj mi boost, mrš! Uzu sam mu. Dobre, i nabacio sam ju lijepo. Jao, kako serviraj... Ništa od gola, ajmo dalje. Znači, kako serviranje, ništa od toga. Će puknuti. Dobre, izbili smo ju. Dobre, ne znam je li išla u gol ili nije išla, ali sam znam da ovaj će ju sad izbiti. Dobre, uspio sam ju. Tem boost. Dobre, pul smo. Ne, kako ju nisam pogodio? Jao, sunce li mi mojno? A šta radi ovaj mečet? Ma de pucaj po lopti. To, rec, to njemu. Hoće ovaj zabiti sam sep nešto. Hoće puknuti. Aj pukni, brate. Ajde, brate moj, lijepi. Juj. Zašto sam tu stajao? Nisam trebao... Hoće izbit, hoće. Hoće kralj. Ne! Dobre! Sva sreća, pa sam... Ne! Jesam ja sad taknuo? Nisam ni taknuo. Dobre. Ne. Bravo, kralj brani! Kako kralj! A to nisam ja htio. To nisam ni ja napravio. Vidjeli ste sami da nisam htio ja. Jasno. A ja... E sad ću pokazat. Ova dobro ide. Ova bi mogla biti dobra. Ne. Nemam boostova. Okej, ova ju je fullo. Dobro. Ej, nabacio sam ti unutra legendo. Znači, nije dobro. Nije dobro za njih. Jao, kako je tata skoro to pogodio. Čekaj. Dobro. A vratit ćemo mi to na jedan, moramo vratit. Skoro unutra uletla, nema veze. Sad će on to šusnut, ja ću tamo to... Neće to niko. Ne, a zašto mene, legend? Ne, evo, sad će na gol zabiti. Budala. Čekaj, neće ti to, ajde idem na baciću. Dobro je. Gdje hoćeš ovo puk... Ne. Dobro, idemo. Ne. Jao, razneso me, frajer, nije mi dobro. Dobre, vraćamo se, imamo 2 minute, imamo šanse. Lagano, još to možete to sve odvit. U roku od 2 sekunde. Lagano, bravo kralju, bravo. Dobro je branio, zabio je gol. Dobro je lig, iskreno. Sam da ga kad se nije sabotirao malo. Ajde kralju, ti ideš. Hoće ići on. Dobre, nisam siguran uopće sa ovakvim igračima igrati. Znači, nekak mi je... Ne, joj, Milunka! Jao, šta sam napravio? Ne, dobre. De. Evo ga, ide gol! Ne, legendo da si ostavio, ja bi opukla, ja bi zabio gol, razumiješ? Ja sam sam sebi htio asistirat! Ajde, ne. Dobre. Jesam izjezno. Dobro. Ovo je prezabavna igrica. Idemo dalje. Ja. Ček. Ajde puknju. Hoće puknju. To. Gdje kac je? To idem po boost. Dobro. Legendo. Dobro, tvoje. Sad ne znam, ja bi trebao biti možda na drugoj, ali to je problem što ne znamo. Jo, trebao sam. Ne. Doda sam njemu na kraju. A ne da sam u gol puknuo konj. Daj mi pus. Kako se čuje ovaj auto ko formula, neki Nimbus? Šta je ovo?
Znači, bože, vidi ovako formula neka. Ne! Jao, ako primimo gol. Ova ide Rikardsom. Pa to ćemo gol primiti. Pa zašto je išao Rikardsom? Ma daj, buras, pa nemoj to raditi. Sad 30 sekundi imamo. Znači, 36 sekundi imamo da zapnu gol. Haj! Biće to gol, ja to znam. Znači, sad ozbiljno. Ozbiljno sad moramo. Ne, pa to ide prema našem golu, a ne njihovo. Pa kak su sad ovo primili, čovječe? Šta je ovo? E, aj ovo gol, aj ovo gol, znači... Ne, pa ovo smo fulali. Ne, ma ne, pa zadnjim sekundama da ćemo 4-1 izgubiti. Ma nemoj to men... Zaštitri moji, znači isprobat ćemo novog Nimbusa na 1-1. Ovo je inače kompetitiv, kao što vidite, silver neki sam, nemam pojma nešto. I vjerovatno ću primiti odmah gol, znači Bože me sačuvaj, znači srani, znači mi dobro. Nije mi dobro, ali nema veze, čista sreća. Aj sad slušaj me, sunce, ti tvoje male no, ako sad ne izgubiš nešto nikad. Dobro. Dobro, ide prema golu. Idemo, ide KC po taj gol. Lagano. Ovo je bilo baš presmiješno. Kako sam mu tu bez se. Nije imao boost. Dobio je boost na kraju kad nije trebao dobiti, razumijete me. Idemo sad. Znači, 1-1 izjednačeni smo. Vratili smo mu za zadnjih 10 sekundi i odmah smo mu... Ne, pa neće valjda opet zabiti tako gol. Pa de, kaj je ovo? Dobre. Idemo. Ne, boost mi je uzo, frajer. Ne. Ne. Juj, ovo ide čak i prema golu. Ako ovaj lik nema sreće, onda ja ne znam šta je sreća. Znači, gledajte koliko se njemu odbijaju lopte prema golu. Jel ti mene zezdaš? Zašto meni tak neće? Aj sad, znači, slušaj, meč ti jedan. Mrš. Isuse Bože. Dobro, pa je fulo. Kako sam ga zezdao. Ne. Dobro. Radi, frajer. Dobro je. Dobro. Daj da ga preskoči, lopta oči. Dobro je. Daj mi taj boost. To mi treba. To mi je od životne želje. To. Idemo po boost. Na vezi. Ok, idemo lagano prema golu. Ne! Kako me gurnu! Dobro. Dobre. Ovo je, ovaj Nimbus je stvarno dobar auto. Znači, baš je dobar. To smo ga vratili malo u vrijeme. Kad vremena nije bilo. Joj, sad će se izgubiti. Joj. Dobre, ima sreć. Ovo se slučajno pogodio. Sad ide tebi u gol ovo. Gle ovo. Gle ovo. Ne! Ma kad se glupan je? Joj, ja sam glup. Ne. Dobre. Dobro, ček da im boost. A de frajer, ono ne zaletavaj se, znači igraj kao gospodin. Ne, ja krivom idem. Dobro, ček, uzmimo boost, kad se je to. Ne, dobre, o, dobre. Još 2 minute. Dobre, tu sam ga zezno. Dobre, tu sam ga opet zeznuo. Idem po boost brzo. Treće mi boost. To. Ne, kak ju izbio! Ne! Ja ne vjerujem. Znači ja ne vjerujem šta se dešava. Imamo šanse još. Dobre šanse. Dobre, zeznuo sam ga. Neće uspjeti ovo. Lagano, ja sam fulo loptu. Znači, toliko dobro loptu sam si bacio. I ja sam i na kraju uspio fulet, ali ja sam na kraju njega čak i zezno.
Znači, vidi, vidi, razumiješ? Ovo je sa stilom bilo. Imamo minutu i 31 sekundu, hoće li KC povest? Ne, evo ga! Pa kako se ovo zna za let? Ja. Dobro. Ne, pusti. Ovo neće uspjet, frajer. Znači, 100%. Ide Kacije po taj 3-2. Dobro, imamo još imamo šanse da izgubimo. Nećemo se puno veseliti, ali za sad smo poveli. Znači, 2 gola u ruku od manje od minute. Dar ni baš manje od minute, ali tu smo negdje. Znači, opa! Lagano idemo po boost, pa ćemo ga onda napast. Opa. Dobro, šta radiš? A šta radiš? Dobro. Idemo. Čekaj. Op. Tu si nabacim si ja i onda i ovak. Dobro, čekaj, sad sam i fullo. Dobro, daj mi taj boost. Dobro, ne znam zakaj je pusam prema svom golu. Malo, prehrabar sam, previše sam hrabar, ali nema veze. Pustit ću mu da je pukne. Neću mu pustit ništa. Ovo ću ja zabit gol i bez diranja. Zumiješ, bez diranja ikakvog. Ću ja nju zabit. Ne, kad se ne... To, frajeru. To, idemo, 4-2. Frajer si zabio sam gol. Je li on to shvatio da ne može meni ništa ili je slučajno zabio gol? Ne, nije. Slučajno je zabio. Bio je proć. Bio je meni zdriblat, ali na kraju je... Ovo. Leti ovo. Dobre. Kako sam ju zaustavio? Tamo da i on šusne. Evo ti na. 2-1. Ba! Trebalo biti 5-2. Ali dobro je. Ovaj auto čak i nije loš. Gledajte ovo koliko je lijepo. Uop. Dobre. Lagano smo ran kapali. Gledaj koliko je experience-a. 4761. Zašto imam battle pass? I do... Exotic kill. Šta sam ja sve danas dobio i otvorio? A nije, nisam ja... Pa nije ja... Ja sam silver 3. Ne. Da, ja sam sad silver 3, šnitri moji. Nije loše. To je dobro. Šnitri moji, to bi bilo to od samog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, nemojte zaboraviti ostaviti like, zašnitati taj subscribe. Mi se vidimo u sljedećem. Do tada, znate i sami. Veliki pozdrav.